Miladine, upravo pišem izveštaj sa vaše utakmice i nedostaje mi naravno tvoj utisak. 3-1, imali ste 2-0, pa je Andrijana smanjila na 2-1 i na kraju u 75. minutu 3-1. E to je što se brojki tiče, tvoja ocena? Moja ocena da utakmicu nismo odigrali timski. Ne mogu da igraju 4-5 igračice, 5-6 da ne igraju. Juče je tako bilo. Utakmicu smo počeli dobro i u 15 minuta imali čak 3 zrele šanse da povedemo. Nakon toga Zemun je preuzeo inicijativu i iz prve prave šanse, odnosno iz prekida, slobodan udarac na 17-18 metara od gola i reprezentativka, mislim da je kadetska, sad njeno ime Tešnjak, da. Pogađa za 1-0, posle toga se okreću stvari, Zemun nastavio sa inicijativom, na poluvreme smo otišli sa 1-0, u drugom poluvremenu Janu Pečić sam pustio, koja je povređena, cele nedelje nije trenirala, mnogo je falila, unela je živost, odmah ekipa zaigrala i ređale su se šanci na jednoj i na drugoj strani. Opet naša nesmotrenost u odbrani, 2-0, tu smo jurili, 2-1, imali neke šanse, prekid, opet korna neka i mislim da je Mugoša dala gol glavom. Ništa, da čestitam ekipi Zemun, to su uglavnom talentovana deca, ekipa koja je mlada, 16-17 godina je prosek ekipe, prošle godine su bile kadetske prvakinje Srbije, ove godine igraju u prvu ligu i to igraju dobro. Kao što se vidi na tabeli, neko misli otišli Zemun u 5-6 igračice, ali su došle mlade, nove. Mi moramo da se trgnemo i da dobijemo te utakmice što možemo da dobijemo, a to su te dve kući protiv Leskovca, naredne subote mislim da se igra, od 15 časova i protiv Napretka tamo za dve nedelje. Ako to dobijemo, ako to dobijemo, moramo. Ako dobijemo to, ako dobijemo to, na dobrom smo putu da opstanemo. Tražili smo i juče, imali smo nadu. Prva dva kola, odlično odigrana, 6 boda. I nemamo ni, ja kažem, ni roster nam nije toliko veliki da možemo iz 3 utakmice 3 boda. Da mi je bilo ko ponudio u 3 utakmice 6 boda, obe ručke bi prihvatio. Što je realnost u ovom trenutku. Dobro. Neka devojke rade, optimizam, dobre su, vredne. Ipak nije lako igrati ovaj kvalitetno takmičenje. Pa, vrlo kvalitetno, nema ni jedna slaba ekipa. Mi smo mislili da je Zemun malo slabiji i da možemo da tražimo šansu, ali međutim, teško ko će protiv njih bodove da uzme još u Beogradu. Opet ponavljam, veštačka trava, to je nama problem. Mi radimo cele nedelje na veštaku ovamo, ali to je opet mini pitch, nije isto. Školovana deca. Njima čestitam i želim im sve najbolje, mi moramo da se sredimo i zalečimo povreda. Andrijana opet je boli zadnja loža, mora to da stanira do subote, imamo vremena. Ostalo je sve kako treba. Idemo dalje, vraćamo osmeh na lice i borba i rad. Naravno, osmeh nema drugo. Samo napred. Tako je.